Соколови за хайдука кад рукаю брале спресе тресе и бакне упале то су мунци срца великога најздравије гена хрватскога хладну воду са извора пију некад вино некад и ракију грло гласно здрава су им пућа јер и грије вареника вруча а хајдука наше у једрима преносећи својим потомцима нех друкају и носе у души бјели дупин нека мриже буши као густар ја ћу с њима бити и побједу сваку прославити када хајду губи на терену тешко нама а тешко и њему. Браво!